Hit Radio, Hit FM. Μα είσαι τάκο πόσεβαν, νέο τόλι σλάδαξ σα σβήν. Νάιμλοτζι, νόμιναρο σερβί. Μαξίμ. Hit Radio, Hit FM. Najveći hitovi za celu Srbiju. Ćao svima, moj današnji gost je moj veliki drugar Milorad Mandić Manda. Ćao i dobro mi došao. Slušao se, neće zameriti, mi će biti na ti jer sam ja celog života sa decom na ti. Naravno, Manda. Nego žao mi je što danas u gostima nije mogao da bude i Dragan Bjelogrlić. Rekao mi da ima neku tezgu, da svira negde. E, kad bih hteo svadbe da radim, ja... Šta fali Belom, ajde, šta fali Belom? Pa dobro, ne kažem da mu fali nešto. Ali Beli je završio muzičku akademiju. Svira violončelo. Svašta. Ja još nisam video da neko na svadbi svira violončelo. A šta si ti dobio time što si pristao da igraš po svadbom dok on svira? Namlatio sam se para košaš. Da vam pravo kažem, ostao sam nekako balvan i primitivac. Izvinjavam se. Manda, pa nemoj da pljuješ po mom studiju. Vidi šta si uradio. Nije ni čudo što mi se tvoja žena žalila. Žena bila malo po svetu, pa kaže, što ne probiješ embargo na mozak, pa prošvercuješ malo kulturu u porodični dom. Pa moram da ti kažem da je u pravu. Evo sad da je kupiš neko cveće i neku lijepu bombonjeru. Kupim bombonjeru od 2,5 kile, najveću. Userem se od slatko, što ono kažu. Da, sad stvarno završavamo sa emisijom. Izvinite, slušalci, ja ne znam što je sa Mandom, ali znam da se čujemo sutra. Idem kući, dosta je bilo. Idem kume kući, dosta je bilo. Ti si tako poseban, neodoljiv sladak sa svim. Najmlađi novinar u Srbiji, Maksim. Hit Radio, Hit FM, najveći hitovi za celu Srbiju.